udarnika i to sa brojem 9. I to uglavnom, ono što je interesantno, tiraž se povećava, nažalost, ne zbog čitalaca u Skandinaviji i u Švedskoj, nego se povećava zbog toga što su potražnje za naš časopis mnogo veće iz sveta nego iz Skandinavije i Švedske, gde je prvobitno ovaj časopis bio zamišljen i namenjen. To je na neki način razočaravajuće, jer ideja je bila da Zora magazin dođe i po svojoj strukturi i ideji i sadržaju do svih kuća, naših kuća ovde u Skandinaviji. Međutim, bez obzira što je ovo prvi ženski dvojezični časopis na srpskom i švedskom jeziku, nikome ne smeta da čita samo srpsku stranu, iako ne razume ovu švedsku. Čak smo dobili predlog da u nekom narednom periodu možda razmislimo da se jedan deo tiraža radi na srpskom i na engleskom jeziku. O tome ćemo naravno videti, ali za to je potrebno da naravno naše finansije i naše mogućnosti porastu.